Među prvim odlukama štaba za vanredne situacije opštine Bela Palanka bilo je formiranje kol centra. Do sada je ovaj centar primio više od 1200 poziva građana. Neki su se odnosili na dostavljanje potrebnih namirnica, a deo poziva bio je u vezi informacija o ostvarivanju pojedinih prava. I do sada smo otprilike imali negde oko 1200 poziva naših građana, oko 516 izlaska na teren naših volontera, da kažemo da negde sa jedinicom civilne zaštite za ove namene i 20-ak volontera, negde imamo oko 50-ak, da kažemo, volontera koji su spremni, koji u stvari izlaze na teren, znači negde oko 520 izlazaka na teren na osnovu svih tih poziva. Znači svi ti pozivi se ne zasnivaju na nekom izlasku na teren, ne vidimo je to negde otprilike polovina, veliki deo poziva se odnosi na davanje određenih informacija, kako funkcioniše lokalna samouprava, organ uprave, uslužni centar, vezano za pitanja za poljoprivredu, za penzije, znači za sve ono što pre svega interesuje naše građane. Dodaje da je lokalna samouprava obezbedila i donacije za dodatnu zaštitnu opremu zdravstvenim radnicima u Domu zdravlja u kome je formirana i posebna COVID ambulanta. Mi ćemo obezbediti negde 120 vizira, 50-ak skafandara koji nisu za jednokratnu upotrebu, već za višekratnu upotrebu, ono dezinfekcijno sredstvo koje su potrebne za ličnu dezinfekciju, za dezinfekciju same ustanove, takođe obezbeđujemo ovde iz lokalne samouprave, plus redovna dezinfekcija koju radi naše javno komunalno preduzeće, tako da se to zajednički trudimo i svakodnevno smo u kontaktu sa direktorom Doma zdravlja oko svih tih potrebnih dodatnih sredstava kako bi, kažem, na najbolji način zaštitili naše zdravstvene radnike. Ovih dana pripremaju se prehrambeno-higijenski paketi za najugroženije građane. Oko 2650 penzionera sa primanjem ispod 30.000 dinara, negde oko 500 korisnika NSP i 100 korisnika tuđe nege i negde oko stotinak socijalno ugroženih porodica pojedinaca, negde oko 3.600 paketa trebamo da obezbedimo. Jedan deo smo već podelili preko TDM udruženja koje pruža socijalnu uslugu pomoć u kući, 230 paketa je podeljeno njihovim korisnicima, ostali još stotina, pokrećemo sve njihove korisnike. Dobili smo donaciju od Crvenog krsta negde 200 paketa i danas ćemo, kažem, napraviti i plan. Mislim da ćemo narednih 10-ak dana uspeti da podelimo sve, da obezbedimo, naravno spakujemo i da podelimo sve te pakete, tako da eto, to je neka informacija za naše ljude. Prvo ćemo krenuti od korisnika NSP-a i tuđe nege, onda nastaviti sa penzionerima i sa drugim socijalno ugroženim porodicama. Već je Centar za socijalno negde podelio 50-ak paketa socijalno ugroženim porodicama i pojedincima koji apsolutno nemaju nikakva primanja, tako da je to neki prvi korak koji smo učinili. Kažemo, naravno 10-ak dana mislim da ćemo pokriti sve te kategorije, svi će dobiti jedan komplet prehrambeno-higijenski paket. Opština Bela Palanka je među lokalnim samoupravama koje su se prijavile za donacije preko NALED-ove platforme. Na ovoj platformi pravne i fizička lica i međunarodne organizacije mogu da odaberu lokalnu samoupravu ili ustanovu koju žele da pomognu.